Mama će da ti se oduševi. Dobro, ideš tamo desno i kočiš. Desno i, znaš kako sam ti rekao, kočnica i noge. To! Bravo, majstore! Ajmo sad, ćemo krug opet. Uvijek samo do ovdje. Da, ajmo krug opet nazad. Ovo je bilo najlepše ikad. Ajde, krug. I sad, znaš, još 5 dan, još koliko ću da vozim. Da, ajmo. I ti mi... I možda se... Kad bi video... Ekstra, Mihajlo, ja sam zadovoljan. Znači, svaka čast, mali, svaka čast. Sad kad seka Sofija vidi da si naučio da voziš, aja, ludilo. Sad ćeš možda moći sutra onaj plavi da voziš. Bravo, odlično si stao. E, kako? Za još 5 dan ima da te odvalim. Nemoj mene da odvaljuješ, molim. Ne, ne, odvalit ću te koliko sam bio. Sad ću biti najbolji ovdje kad vozim. Neću ni ovako da vozim, neko sam pravo. Ima da se odvalim. Znaš koliko ću biti dobro. I reći će svaka čast naučio. Ajmo još jedan krug tamo. I onda idemo kući. O, dobro, da. Ajmo, ne ide kod nas. Ne ide, ajmo. Ja sam super, ali... Kako si me pustio, ja sam mnogo napred i samo sam vidio tebe da sam pustio. Ne ide kamion, samo ti opušteno. Ajde malo ovamo kod mene dođi. Na sredini puta, slobodno. Tako je, nemoj da juriš. Odlično voziš. Odlično voziš. Nemaš kola, nemaš ništa. Bravo majster. Bravo majstore, ja sam. Pa ti voziš bre sam bicikli, čovječ. Bravo, baci kosku. Svaka čast. Sad možeš da kažeš da si naučio da voziš.